8 sat i 1 minut sa nam u studiju je Nenad Popović, on je potpredsednik Demokratske stranke Srbije i listaćemo štampu do jutra i dobrodošli. Dobro jutro. Evo da krenemo od politike nastavne strane, drmali bankare temperatura. To je naslov teksta u kome se između ostalo kaže. Privrednici kažu da je rešenje za loše kredite smanjenje kamata bankare, da se otpis duga ne može poreski smatrati kao poklon. I evo udela problematično, kako piše, kredite i to u procentima. Mi na prvom mestu, Srbija. 18,2%, onda Albanija 14,4%, Bugarska 13%, Rumunija takođe 13%, ali malo niža decimala, Bosna 11%, Hrvatska 11,5%, Mađarska 10,4%, Makedonija 9,1%, izvor je Međunarodni monetarni fond. Zašto je to tako? Pa, to su statistički podaci koji ne moraju da daju baš realnu sliku, ali što se tiče bankara, najmanji problem, mislim, da je kod njih. Banke ipak su sav teret ove krize, kako u svetu, tako i u Srbiji, ipak prebacili na privredu. Privreda je u mnogo, mnogo većim problemima, daleko većim nego što je bankarski sektor. Mislim da je čak danas u Srbiji bankarski sektor najzdraviji deo ekonomskog sistema, a privreda je ona koja je u velikim problemima, u velikim dugovima. Ali zato nije neko povezano, zato privreda ne uzima upravo zajmove kredite od banaka, onda bi trebalo da se bude u redu i sa privredom. Pa, vi ste postavili izuzetno dobro pitanje i tako bi trebalo da je sistem normalno postavljen. Ali, nažalost, u našem sistemu ekonomskom, danas u Srbiji, banke su privilegovane, one su monopolizovale tržište i danas mi, po mom mišljenju, imamo nedovoljan broj banaka i zato nema dovoljno velike konkurencije. Kamate koje imaju, kamate koje za kredite koje koriste kompanije u Srbiji su najviše u regionu i sigurno je da neka dodatna konkurencija ili neka druga intervencija bi morala da doprinese tome da privreda dobija povoljne kredite. Danas je teško domaćoj privredi da konkuriše sa privredom iz regiona, jer svuda u regionu, a pogotovo u zemljama Evropske unije, kamate su 3, čak i 4 i 5 puta niže nego kod nas. I kada izađete na jedno tržište koje je zajedničko danas praktično u Srbiji, vi konkurišete sa kompanijama koje nisu imale sankcije, nisu bile bombardovane, imate najveće moguće kredite, a treba da konkurišete sa kompanijama koje su u mnogo, mnogo boljoj situaciji. Ničija zemlja nije imala problem ni sa Kosovom. Šta se piše u današnjoj dnevnoj štampi, tema dana u Blicu, pod naslovom Saznajemo, KFOR planira da pošalje konvoj preko barikada. Namerava da prema administrativnim prelazima uputi između 12 i 15 kamiona sa potrepštinama i opremom za vojnike na kontrolnim punktovima, saznaje Blic, od međunarodnog izvora na Kosovo i Metohiji. Prema planu koji je KFOR usaglasio na preksinoćnjem sastanku, konvoj bi činili isključivo pripadnici američkog i nemačkog sastava. I to piše Blic, a Srbi sa barikada poručuju ne branimo balvane, već naše domove. Srbi spremni da odgovore na nekoliko scenarija KFOR-a i ono što su juče primetili Srbi na barikadama i prekjuče do duše jeste da je iznad njih letao crveni helikopter koji se nad Jarinjem prvi put pojavio još u nedelju i misle da se tim helikopterom prevoze albanski carinici i policajci. Kako vi vidite rešenje i ishod cele ove situacije koja već traje nedelja? Da. Pogledajte što se danas događa u svetu, a što se dešava na Kosovu. U svetu se demonstrira praktično u svim zemljama, u Americi, u Evropi. Imamo milione demonstranata koji ruše gradove. Policija na to odgovara pendrecima, maksimalno. A na Kosovu imamo najmirnije demonstracije danas na svetu. Najmirnije. Goloruk narod mirno brani svoje domove. Te barikade nije niko organizovao iz Beograda. Narod se sam organizuje i demonstrira onako demokratski kao što svaki narod danas u svetu. Jedino što narod na Kosovu demonstrira mirno. A na taj narod goloruk se puca bojevom municijom i hoće da se ruše barikade, a KFOR je izašao apsolutno iz svog mandata. KFOR je dobio mandat od Ujedinjenih nacija po rezoluciji 1244 da bude statusno neutralan. A KFOR se danas pretvorio u NATO misiju sa jedne strane, a sa druge strane nikad nije imao mandat da prevozi kosovske carinike na
Administrativnu granicu je samo da završim, vrlo važno, nikad KFOR nima mandat da puca na goloruk narod. I mislim da mi svi treba budemo jedinstveni, da podržimo naše građane na Kosovu i Metohiji. Šta je način? Način je isključivo mirne demonstracije, a KFOR ne sme ni u kom slučaju da pokuša na bilo koji način da reaguje silom. Narod demonstrira mirno, mirno. Nikoga ne ugrožavaju demokratski kao što se to radi svuda u svetu. Samo da dodam još jednom, u svetu se danas ruši. Milioni ljudi su na ulici. Dobro, šta je vaše, kako biste vi rešili situaciju i na koji način ćete vi da pomognete narodu na Kosovu, kad kažem vi, mislim konkretno na vašu političku stranku. Šta je sad rešenje? Poslati vojsku, policiju? Kako bi trebalo da vlast reaguje ako dođe do bilo koje reakcije KFOR-a? Ne smije da dođe ni do kakve reakcije KFOR-a i vlast mora da uputi jasnu poruku međunarodnoj zajednici, a to ne smije da se desi. Mora se vratiti pregovorima o statusu Kosova. Vlast je napravila jako mnogo grešaka u ovom prethodnom periodu, prethodne 30 godine i dovela je do ovoga. Ali sada ne treba na tome da se produžava ta agonija, već jednostavno treba poslati vrlo jasnu poruku da narod ima pravo da demonstrira, ima pravo da stoji na barikadama jer su mirne barikade i mirne demonstracije, a sa druge strane mora se pokrenuti pitanje Euleksa. Euleks mora da ode sa Kosova. Euleks je došao da sprovodi plan Martija Ahtisarija. A plan Martija Ahtisarija je nezavisno Kosovo. A KFOR mora da se vrati isključivo u okvir svog mandata koji je dobio rezolucijom 1244 i ne sme da prevozi kosovske carine. I na tome treba ta stvar i da se... Barikade puteva ka administrativnim prelazima Jarenje i Brnjak, Srbi sa severa Kosova nisu uklonili ni posle isteka drugog roka koji su čelnici KFOR-a odredili za to i na barikadama je primetan veći broj građana, to javljaju agencije sada. Srbi na barikadama su se kao i do sada smenjivali na dežurstvima, a i pored veoma hladnog vremena, od juče je primetan veći broj građana na barikadama. Koliko treba ovo da brine? Dakle, i agencije javljaju da je istekao drugi rok koji je dao KFOR. Koliko će rokova dati, što mislite? I što će biti posle toga? Vidite, KFOR može da poruši jednu barikadu. Narod će opet da stavi sledeću barikadu. Mislim da tu rešenja na ovaj način silom koju pokušava KFOR da uspostavi granicu između koja danas je administrativna granica uspostavi pravu granicu od lažne države Kosovo i centralne Srbije neće proći i na tome treba da se insistira. Još jednom da ponovim, u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija Srbija treba pokrene sva pitanja vezana za to da se KFOR vrati u okvir svog mandata koji je dobio i da se Euleks povuče sa Kosova. To je jedino rešenje, a svako drugo rešenje narod na Kosovu neće prihvatiti. Još jednom da ponovim, niko iz Beograda nije napravio te barikade. Narod je sam svojom voljom njih napravio i oni mirno stoje na njima i niko nema pravo da dira mirne građane bilo gde u svetu. Ono što je takođe na svim današnjim naslovnim stranama jeste ono što se desilo juče. Dakle, kako ko vidi ovu situaciju koja je bila u Jagodini? U Jagodini, u Blicu, na policijskoj vežbi, povređeno 20 dece. Bojali smo se da će nam helikopter pasti na glavu. Piše Blic, Pres, piše skandalozna zloupotreba policije. Palmine i Dačićeva akrobacija umalo ubila je 23 osnovca. Kurir, policija povredila 20 đaka. Drama na stadionu u Jagodini. Kako izveštavaju novine koje su kod tebe? Nema u politici i u novostima, bar na naslovnim stranama, ali danas piše helikopter oborio Pano, 7 dece u bolnici i prenosi izjavu Dragana Markovića Palma koji kaže ne znam šta da kažem roditeljima ove dece. Da, pa zaista nesreća, ali hvala Bogu i da nije bilo teže povređenih. Ja koliko sam video jutros i u vestima, danas će verovatno sva deca i da izađu iz bolnice. I to je najvažnije. Najvažnije je da je sve prošlo dobro i ne treba to koristiti u političke zaista svrhe. Iz ovoga treba samo da se izvuče pouka, da se u buduće vodi mnogo više računa o organizaciji ovakvih manifestacija, ali, kažem, deca su i do sada išle na vojne vežbe, išle su na policijske vežbe u Makišu, to je lepo. Ja sam kao dete isto išao i, kažem, još jednom, najvažnije je da se
sledeći put izvuku pouke, dobro organizuje, ali najvažnije je da je sve prošlo bez većih posledica. Centralna tema u večernjim novostima, godišnji grad manje. Prirodni priraštaj i migracije, glavni razlozi smanjenje broja stanovnika. Demografi očekuju da u Srbiji bude oko 7,1 miliona žitelja. O tome novosti pišu na petoj strani. Recimo, Novi Pazar je brojni za 20.000 ljudi, više od polovine su mladi i generalno je ocena da je popis bio uspešan, a da je bojkot slab. Pa, u Novom Pazaru, pogotovo u poslednje vreme, muftija Zukorlić ima tendenciju da izazove stalnu tenziju između vlasti u Republici i građana u Pazaru, a Pazaru je najvažniji mir. Pazaru je najvažniji mir i Pazaru su važni investicije, jer građani teško žive. A investicija neće biti ukoliko neko stalno podiže tenzije. U vezi s tim što kažete, Turska mir i islamske zajednice Srbije, politika na nastavnoj strani o tome piše, prema sporazumu sastavljenom u Ankari, ni Zukorlić, ni Zilkić neće biti na čelu zajednice koje se još traži ime. Ne bih komentarisao tu, to su informacije koje nisu potvrđene, a sa druge strane, opet ću ponoviti, veliki problem tome, najveći doprinos tenzijama donose neodgovorni i verski poglavari, a i neki političari koji pokušavaju tim tenzijama da podignu svoj rejting, a time čine medveđu uslugu građanima. Pazaru, još jednom ću ponoviti, su potrebne investicije. Investicije će doći isključivo ako je situacija mirna i stabilna. Da, i evo u današnjem presu preporuka šta bi trebalo obavezno da pročitate. Ispovest, ekskluzivna ispovest jedinog živog svedoka masakra u Kragujevcu. Poslednji svedok krvave bajke. Naslov je, sećam se, ležim, a kužni numer šetaju po telu. 87-godišnji Dragoljub Jovanović kaže, oborio me rafal i prikovao sa zemlju, ranjen sam u nogu, posle su me u ležećem stavu pogađali. Bila je to plotonska paljba koja je trajala 5-6 minuta. Kogod je davao znake života, njega bi dokrečili. Ovo je zaista ekskluzivna ispovest, a s tim u vezi, dakle, u današnjem Kuriru Hitler je umro u Argentini. To su sada špekulacije koje se pojavljaju u poslednjih par meseci. Dakle, šta se desilo sa Adolfom Hitlerom 45. Najnovije istraživanja pokazuju da je pobegao u Južnu Ameriku i da je tamo umro 1962. godine. Dakle, ona priča o bunkeru, kažu, nije istinita, nego su mu pomogli da izbegne iz Nemačke. Jel vi verujete menjanje istorije? Ja u to uopšte ne verujem, ali pročitao sam prethodni tekst i on me duboko ganuo iz Kragujevca. Mislim da je to vrlo važno da mi ne zaboravimo. Ali ono što je vrlo interesantno u zadnje vreme, primećujem da pokušava da se zaboravi, pogotovo neke političke stranke i neki pojedinci, pokušavaju da zaborave NATO bombardovanje koje se desilo nedavno. I tu NATO agresiju i taj NATO zločin vrlo često mu tepaju i kažu NATO intervencija. Mi zaista nemamo pravo ni jedan zločin, ni onaj u Kragujevcu, ni onaj 99. od strane NATO zločinaca da zaboravimo, i nema tepanja NATO intervencije, jer mislim, ko zaboravlja i ko želi da istinu obrne, mislim da čini isto tako na neki način zločin, pogotovo prema žrtvama i njihovim porodicama. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Nenad Popović, potpredsednik Demokratske stranke Srbije.